for the logo about the bullets. Oh yeah. Daj, Rajko, pomeri se, alo. Mastore, pa moraš napred da ideš, bre. Oni su stvarno nedokazni ljudi. Ja si realan, brate. Jel može fotografija, ako možete da... Rajko, brate. Kako se prikazuje? Evo nam ga i prijatelj. Ja čujem to ne pokazuje. Eto, ja ću te pitati, Ana, za lepše teme. Ili ispratiš naslove koje se pišu za tvoje decu? Da, sina. Ma da, sin nam doživio od poruka, neka ga, lep je, dobar je, nije za sada ozbiljnu vezu i to je to. I se javljaju devojke? Kako se ne javljaju, samo se devojke javljaju. A, ajde, ljubim vas. Evo još jedno pitanje, ajde. Za čerku i za ljubav, što se piše. Ništa će. Ćao. Da, nema tu prešenu. A neće čovjek dosadno mu da ti daje izjavu. Da, rekla, snimam, hoću da skinem ton. Rekla je da neću da mu se javim. Rekla.
neka i... To je dobro. Rekla si mi. Mi ne možemo mi tamo. Sada, sada je Nikola. Jao, evo te vrtili se glavi ovo košta na nevjerovatnih 80 za